Škoda što smo nešto ne vidjeli tento zapas, voli smo lepše mustvo. 93,5 minuta, lebo kada se stala, kada se urobil tuto svoju hibu, ali toto je normalno u futbolu, će se urobi hiba, djakujem spolugračima i djakujem Bogu, će rebol gol. Kada se pozdrav prva polovica, voli smo lepše mustvo, mali smo 4-5 vibornih šansi, musili smo biti vjac koncentrovani i musili smo toto skorovati. Lepše i lepše se citiš ako grač kada už maš 1-0. Kada už dostaneš gol, nek cijeli smo dosta gol, dostali smo gol 1-0, po to smo toto musili smo vjac presingovati, vjac utočiti i dali smo gol 1-1. Drugu polovicu imali smo 3-4 vibornje šanse, Bajo, ja, Huk, Glavičkom, tako da možem podaći da smo lepše mustvo, kada smo lepši futbol. One su tu prišli zobrat, amo povedati tako dati gol, brani se, tako se branili, poslije drugu polovicu stali su boli na irisku, cijeli se toto vrijeme, će bi bolo na njih. Ako su to povedali, će bi zobrali toto vrijeme. Ali nič, musimo se pripraviti, ešte 7 dni na tento zapasu u Tbilisu, bude tam teple, bude goruće, tako da musimo se pripraviti. Ako muštvo, ako ja razmišljam, će ona hiba trošku ešte sile na nekakvih posljednjih 20 minuta, ali dufam ću, teraz pracujem na tento tižem vibornje, što budeme lepši u tom Tbilisu. No, vibone, to je nešto najlepše na svijetu futbol, nešto najlepše na svijetu, što ti pozdravi tento futbol i kada je tvoja strana u finalu, majstersa svijeta, to musim biti šesti časni. Ja sam hrdi na svoju krajinu, hrdi sam te spolu hrače, ja sam grao s njima spolu, šeće smo boli spolu, grali smo spolu kada je bila mlada repre do 21 roko, to su šeće moji kamarati i što šeće ima napisali SMS-ku, hrdi sam na svoju krajinu, šetko, to je nešto najlepše što se može stati za jednu krajinu.